se napasuje. Zanimljivo, ali ovaj moj ne gleda u pas. Poenta je da neki ljudi vide neke stvari. Znaš, od kad vidim šta ste sve radili za Stefana? Uvijem sam da ste radili sve što je bilo u vašoj moći da mene nađe. Ne veruj mi da je to tako. Kako to čudno? Samo sam neko svoji neka baba, sklonite. I onda mi najmoćniji ljudi u državi mogu da te nađu. Ima stvari koje su van mojim otrovem. Dejvim, ti se znaš? Svi treba da učimo s tebe. Pola devet. To je sat vremena. Hvala ti na podršci. Ja sam to uvek za tebe. Uvek. Mislim, ajde, ali... Nemoj, da ne mi se ne znam. Ajde, legnemo. Ti... Žive. Ne znamo ni šta će biti. Ne. Yes. Ako večeras ne bude izbacivanje, neće biti ni sledeće nedelje, a neće biti ni one tamo nedelje. Divno. Bes. Da će baš snijeg pasiti te gruzbom. Da li imam razlog da te pogodim. Kažem, jao, izvinjavam se. Malo. Neka mašina oprala nije ni... Nisu ni izgledali. Kako mnako mi se kliže. A to je ta od Đedovića, glicerinska. Opet ostala čvrna. A nije sad ostalo, bude toplo. Samo ti slaži, ne smetaš. A nećemo, pružit ćemo se malo, zaspat ćemo. Daš obrisat tu sve do ne vode. Koliko smo pokrali kozmetike? Da, da ti da sve uzim. A ja mogu da baci bilo šta, mogu da baci. A ne ovo, znao je. O, jesu ono, polovično. A ovdje je toplo, šta? Ne znam što zašto je dozvoljeno da mislite i gotovo toliki džanis. Gaće, nema popuču. Preperi moja mašina.
Pa hoću, mislim, a ne... Uključaš sad još u mašinu, uključiš na 30 i... I opereš. Sad ću to provati. Moguće ovo. Imala sam 4-5 komad, nema vese. Nema vese, šta ću? Zad mi se stvarila u trakovima, jesi oni mokri? I tako si ostala? Ne, ovo sam... Pola sam oprala, pola... Perem, borala je napolju. Šta ću drugo? A ovo ne mogu u mašinu. Ajde ćemo.